Ajme. Ma lud je za ti. Ni blizu neće. Da, sam se igra. Sa stima se i sam igra. Ovaj na sekundu pusti. Na sekundu. No Jessica šuti, gledaj. Jessica je točno kula. A baci joj ovaj da vidimo će. Baci mu ovu tu drugu. Ne. Ne. Evo, sada je. A opet za brzo crne. Odmah natrag. Kako se zaljubio to. Kuži Jessica, ko neka kokoš. Gledaj kako se stišće, gledaj. Ko kokoš. A, pusti je, pusti je, bacimo, bacimo. Ja, sada da će on skočit na krevet, znaš pa se... Da, pa se odmah stišće. Ovo je zašvišće. Neće, kad smo zvadili.